radim sa klijentima koji su doživjeli neku traumu, a imaju taj neki osjećaj krivice što pate, ja to često prati osjećaj traume, oni kažu pa nije ovo što se meni desilo najgore, mislim nisam bio u ratu, nisam morao da gledam te stvari, užase i tako dalje. Svi mi negde znamo da je rat jedno od češćih traumatskih iskustava, da je stvarno traumatsko iskustvo, ali zapravo mislim da ne znamo baš previše o tome, zato što to znanje stičemo iz filmova koji nekad jesu, nekad nisu vjerodostojni. Imamo malo prilike da sedimo sa nekim koji ima to iskustvo i koji je spreman da priča o tome. Zato je meni veoma drago da danas imamo takvog čoveka ovde i drago mi je što je to kolega koji ne samo da ima ratno iskustvo, nego ima iskustvo i u izgradnji mira posle rata i unapred se radim da čujem više o tome kako je to bilo pre, kako posle i kako uopšte sve to. Ivane, hvala što si tu, što si spreman da pričaš o tome sa nama. Moje pitanje u početku uvijek ono, koja je tvoja priča? Pa, dakle, kao odgovor na tvoje pitanje, kad se pustimo onako niz godinu nazad, zapravo ne znam gde da stanem. Da li je to period kada sam bio, ne znam, srednjoškolac, ili da se spustim još niže i zapravo dođem do ranih godina, onih detinjih, gde sam zapravo odrastao u kući kolonista koji su došli u Vojvodinu s jedne strane i ljudi koji su Vojvođani starinom, majčini roditelji. Živjeli smo, moji roditelji i ja, kasnije je došao i brat, mlađi, živjeli smo i u jednoj i u drugoj kući. I zapravo, živeći sa očevim roditeljima, ja sam se prvi put susreo s ratnom traumom. I čini mi se da to zapravo nije, da me nije ispuštalo samim tim što sam deo te porodice, jer je porodica prošla kroz, eto kažemo, najstrašniji sukob koji se dogodio na ovim prostorima, Drugi svetski rat. Ne možemo reći da je ovo sad 90. godina nešto što bi se moglo uporediti sa onim ratom. Često imam potrebu da kažem da ako ništa, zameraju ljudi drugoj Jugoslaviji na mnogo čemu, ali mislim da je doprinela, ako ništa drugo, da ne bude strašnije nego što je bilo, da ne bude, ipak su se ljudi zbližili na neki način i nisu se događale stvari poput onoga što se dešavalo u Drugom svetskom ratu. Tako masovnih zločina, genocida i slično. Očev otac, moj deda po ocu, bio partizanski komandant u Bosanskoj krajini, od prvih dana, vratio se kao oficir Kraljeve vojske, podoficir Kraljeve vojske zapravo, onako vojnički vrlo spreman i obučen iz Aprilskog rata i on je vrlo brzo tu počeo da okuplja ljude oko sebe, jer su bili suočeni sa formiranjem te države NDH i čuli su za zločine koji su se dešavali. I zašto ovo pričam? Pričam zato što je jako usko vezano, vrlo je blisko onome što će se meni kasnije desiti. I zapravo, moja odluka da odem u rat, ja sam otišao kao dobrovoljac, nisam dakle bio mobilisan kao većina mojih vršnjaka. 72. sam godište, dakle, mi smo završili gimnaziju juna 1991. Sjećam se da smo izašli uveče u grad, da li je to bilo baš posle maturske večeri i onako dolazim kući u ranim jutarnjim časovima i čujem počinje rat u Sloveniji. E sad, koliko godina pre toga, moj deda je došao iz rata i krenuo da organizuje ustanak. Ono što je, zbog čega to pominjem, zapravo
Taj drugi svetski rat je bio građanski rat. Dogodila se ta revolucija. Jedan broj ljudi je prilazio partizanima, drugi četnicima. Moj deda se organizovao sa partizanima. I oni su tu zajedno dejstvovali, vrlo uspešno s početka, i zapravo odbranili su taj njihov kraj od Ustaša. Međutim, došlo je do mimoilaženja i on je učestvovao u tom, da kažem, raskolu sa četnicima i dobio zadatak da prosto jedan broj njih zarobi, čak da ih likvidira, što je odbio da uradi. Posle su mu ljudi bili zahvalni u tom njihovom kraju, ali je ceo svoj dalji život i period kad je radio u Ozmi i kasnije Udbi je bio prožet ozbiljnim ratnim i poratnim događajima koji su vrlo traumatski. Pa možete misliti, držao je granicu 1948. prema Rumuniji. Organizovao, to su bile likvidacije ljudi do jučerašnjih saboraca. Takve dolazi u kući, postrojavao mog oca, braću, moje stričeve, tetku, pucao. Kod nas je pucalo u dnevnoj sobi. Ako se uzbudi gleda neku reprezentativnu utakmicu, bio u stanju da ispuca okvir u plafon švapske kuće u kojoj su doseljeni. Taj rat, zapravo, za taj narod, tadašnje građane, seljane, 80% ljudi živo na selu. To se vrlo često zaboravlja. Mi najčešće pričamo o građanskoj klasi i dometima građanske klase, ali zapravo 80% ljudi je živalo na selu do Drugog svjetskog rata. Bio je užasno traumatičan zato što je zapravo rat između braće, između kumova, Nije to ista stvar kad vas pošalju negde, ne znam, Nemca na istočni front i kasnije, kad su Sovjeti dolazili do Berlina i ti ratuješ protiv ljudi koje nisi video i nećeš verovatno nikad više videti, nemaš nikakav odnos prema njima, nemaš prosto ono što imaju najbliži susedi, braća, eto, do te mere. Tako da je porodica, otac moj, stričevi, odrasli su uz oca koji je imao ne samo traumu kao neposredni učesnik, nego kao neko ko odlučuje. I kasnije sam to radeći po Republici Srpskoj, po federaciji sa učesnicima rata, radeći za Centar za ratnu traumu, sa Vladanom Bearom, sa Bearom Stević, shvatio da je mnogo veća trauma ljudi koji nose odgovornost za tuđe živote. Dakle, oficiri, podoficiri, koji treba da donesu odluku, da kažu, poći ćete ti i ti, a tu je, ne znam, 20 momaka. I kada se neko od njih ne vrati, čovjek treba da živi dalje sa tim. Da, koliko mi imamo u životu anksioznosti oko običnih odluka, da li ću promenim posla, da li ću da kupim ovo ili ono, komplikati život i drugih ljudi u ruci. Dakle, ja sam bio u situaciji da mi podoficir na ratištu kaže, gore je brdo, na brdu je bunker, sve je minijano, imate jednu stazu kuda možete proći, jedan vrlo uzak pojas gde se možete kretati, uz naravno mogućnost da nagazite na one nagazne mine i poći ćete ti i ovaj momak. Ja sam tada rekao, s obzirom da smo vrlo neiskusni bili, poći ćemo sa tobom. I nije mu bilo sve jedno, i nije pošao sa nama, ali on je mogao kasnije da živi sa tim, verovatno. Ja ne bih mogao. Moj deda je vrlo teško živeo sa tim odlukama koje je morao da donese, jer kada uđete u tu bujicu dešavanja, odluke su neminovne. Šta god odlučili i da ništa ne odlučite, i to je zapravo
jedna odluka s kojom treba živjeti. Jedan od tih naših kolega psihologa koji je, mislim, bio u Vijetnamskom ratu, on je to negde i rekao je, vojna obuka te priprema da ubiješ nekoga, ali te ne priprema da posle sa tim živiš. To je jasno ono što je... I ljudi se nose na različite načine sa tim. Moj deda je često padao u stanje agitacije gde je potpuno nekontrolisan bio, naravno uvek naoružan. Sa 4 godine sam gađao iz nemačke vojne puške, da me inicira. Nisam posebno voleo oružje. Ja gledam sad ima ljudi koji obožavaju oružje. Šta tu ima da se voli? Šta tu ima da se voli? To ponekad zapravo je nužda koja ne može da se izbegne. Ali voleti oružje, meni je bajem potpuno sumanuto. Dakle, živeći u takvoj porodici, odrastajući u takvoj porodici gde je rat bio prisutan svakog dana, gde su se partizani i četnici bojili za šahovskom tablom, moj deda i četnički kuvar koji je živeo Budaj u komšiluku, kroz šalu do pola litre rakija, preko pola, to više i nije bila šala, ali su opet se sutradan nalazili da bi igrali šah i svađali se. I onda kad dete tako odrasta, kad pomislite da je to normalno, jer to je vaše iskustvo. To je vaše iskustvo. To je normalno ono što nam se nudi ovdje u porodici. I ova priča je jako važna za ljudi koji možda nisu iz struke i to da postoji nešto što se zove transgeneracijski prenos traume. Kako su tvoje dede, roditelji imali, čak i da se to ne vidi, ali da ne pokazuju tako otvoreno, ali ti negde upijaš te neobrađene strahove stvari, pogotovo što je ovako jasno vidljivo. I pogotovo, to je jako teško ljudima koji nisu živeli u istočnom bloku i mi u poluistočnom, kako bih sad nazvao to, jako im je teško da shvate snagu ideologije koja je nosila te ljude. Dakle, to je možda slično nešto što su imali Nemci polazeći u rat, gde veruju ideju da su viša rasa. Ovde neke druge ideje, jedne i druge su pale i po njima se danas prosto optužuju se za velike patnje ljudske, ali zapravo taj ideološki moment je jako odredio prirodu traume koju je prošao naš narod, mislim, narod ovih prostora, Srbi i ostali koji su živeli u godinama kasnije. Pa tu čak postoji ono, ne znam, to sam čitao i kod domaćih autora, a i kod Rusa, da su posle Drugog svetskog rata ljudi imali napade gde su bili u stanju potpune agitacije, vikali juriš, padali prosto u trans, iza čega je zapravo bilo očekivanje da se još jednom dokažu, jer je tu postojala i hijerarhija ratnih zasluga. I prosto njima je, možda nisu bili zadovoljni tretmanom koji su imali, onda su još to i onako u mirnodopskim uslovima prolazili kroz to. Tako da... Meni nekako isto je uvek bilo i potresno i da čujem, imala sam prilike pričam sa veteranima i da pročitam u stvari o toj specifičnoj vrsti traume koja je vezana za taj neki slom ideologije koji se često desi, kao i to da, ono što isto ljudima sa zapada teško da razume, pa i nama samima, kao kažu, pa da preživjeli ste zajedno kako sad odjednom se to pretvori, ali to upravo jesu te neobrađene traume, zato što su bili strahovi, zato što je bilo nepoverenje i tako da tu ima duboka i psihološka i ideološka priča koja često, kako bi rekli, često nije toliko vidljiva. Da. I, dakle, te godine su trajale mira i da kažemo nekog blagostanja, ali, znate, kada se zatvore vrata, kada ostanemo, ne znam, moja baba koja me je čuvala i ja,
I kad je ja pitam, pošto me interesuju već od najranijeg detinjstva, da mi priča o tom ratu, deda nikad nije pričao, naravno, ili vrlo malo. Sećam se kad su došli iz pionirske omladinske organizacije moje škole da ga pozovu, on je bio potpukovnik Ozne udbe, da govori o ratu, on ih je onako dao pijan ili već u kakvom stanju, isterao ih. Ajde, napolje, kaže, o tom, više, nema priče o tome. Baba mi je pričala i dakle, u njenim interpretacijama došla vojska, spalila, došla vojska, ubila. Koja vojska? Vojska. Ko je došao? Ma došli. Preskakala je taj deo da su to zapravo bili komšije Hrvati, jer to nije bilo ideološki podobno da se, prosto ideologija i to bratstvo jedinstvo koje je aspirivano nije dopuštalo da se to kaže. I onda sećam se, vrlo inteligentna, mada nepismena žena, na kraju je 90. rekla, ma, Ustaše su došli, kad je shvatila da to ponovno kreće. I to njene Ustaše su došle, do mene uticalo da sam krenuo da istražujem zapravo neku drugu istoriju i tu narativnu koju je ona tu pregovorila, deda više nije bio živ. I ono što mi je pričao majčin otac, koji je Vojvođanin, ali je vrlo dobro sagledao odnose i mogao da mi približi šta je zapravo rat bio i u Vojvodini i drugdje gde je on bio u tih godina. I ja sam onako, kada je to zaratilo 1991. prosto to se nije dovodilo u pitanje. Rat počinje i ja prosto, na meni je moralna obaveza da ispravim neke stvari. Ako sam naivno, tada mi iskrivio. Mislim, vrlo naivno. Znači, to nije bio stvar odluke, nisi razmišljao i vago o tome, nego nekako to moram, jel? To je bilo prosto da ispravim to što je moj deda uradio i gušio jedan drugi pokret otpora koji je danas izjednačen i zapravo vi nećete više čuti da su četnici i izdajnici, najveći broj njih to i nije bio, okolnosti su takve bile da su dve strane, dve ideologije spratovale i s jedne strane to, s druge strane dosta toga sam pročitao o zločinima NDH i meni je to bilo, bože moj, sad idem u redovnu vojsku, ako me i ne pošalju nekak gde se ratuje, ja ću otići. I znači, desio se taj moment, ja osjećam da tamo moram da idem, jel ako me ne pošalju i stavu neku vojsku, jel sam ću da nađem. I vi se, odnosno ti sa 19 godina se nađeš na nekom, gde? Na ratištu odmah u nekoj na obuci? Ja sa 19 godina zapravo po završetku obuke u redovnoj vojsci i po okončanju tog vojnog roka zapravo odlazim u tada Republiku Srpsku Krajinu. To je 93. godina, januar mesec, kraj januara, početak februara. I zapravo već 2 godine se gotovo ratuje sa manjom većom žestinom u Hrvatskoj, ali tada Hrvatska vojska zapravo se konsoliduje, više im nije, ne znam, vojni pekar i kuvar na haubici, a mornar u tenku, nego su zapravo se poprilično i opremili i obučili i stekli neka iskustva i napravili su jednu od prvih svojih ofanziva gde su uzimali teritorije te samostalne oblasti Krajina. To je bilo u Zadarskom zaleđu, Ravni Kotari. To su ta sela između, ajde kažemo, Zadra, Benkovca, Kašić, Islam Grčki, Latinski, Smoković, Smiljani, tako. Biljani Donji, Biljani Gornji, Zemunik. To je taj neki uskočki kraj gde su Srbi stigli zapravo u vreme mletačko-turskih ratova
i ostali tu da žive, ali je mržnja bila velika i činjeni su s početka rata zločini, s jedne i s druge strane. Ja sam došao, dakle, kad je prošlo stradanje civilnog stanovništva, u smislu onoga kad rat kreće, pa zapravo ljudi još nisu svesni da treba da se sklone što pre, to je bila onako, da kažemo, jedan napad koji je potisnuo Srbe seljane iz tih sela i onda smo mi prosto organizovano da ljudi odlaze tamo iz Srbije. Ja sam se prijavio i otišao sa Trga Republike. Naruženi smo najavno. Ovde to je teklo onako relativno organizovano i ljudi su dobrovoljno odlazili tamo. Sećam se, onako, to je stvarno jedan konglomerat različitih likova. Neko nam se na prvi pogled jako ne svidi i vi pomislite onako, ja sam ovim čovekom, pogotovo ja koji sam prošao obuku i bio onako, dajde kažemo, baš vojnički ustrojen, ali vidite i okej, ljudi koji su iz, ne znam, čistih ideala i iz najbolje namere pošli. I dakle, takva pomešana ekipa stiže kroz koridor koji je tek probijen i širine je nekih 500 metara, otprilike odavde do kraja Čuburskog parkića. I sad, kroz taj potez prolazimo u Posavini, pucaju na nas, na autobus, do tada na mene niko nije pucao. Na vojnoj obuci se svašta radi, ali ne pripreme vas. Stižemo u Kninsku kasarnu i zapravo šalju nas na jedan potez, južni deo fronta, Oklaj, od Knina, postrojavaju nas na pisti, u tom seocetu, i sećam se, to je zapravo prvo ružno iskustvo koje nosim, prvo onako, da kažem, neka inicijacija gde sam shvatio gde se nalazim zapravo. A ne kod pucanja ovog prethodnog? Da, ne. Zapravo, pojavio se jedan veliki žuti pas. I mi onako postrojeni sad, ne znam, 30-40 ljudi, ne sjećam se tačno, i on šeta. Znate, to jeste februar, ali je ipak zaleđe dalmatinsko i nije tako hladno i mi tu provodimo, već dosta vremena čekamo da nas postroje, on se tu približio, rekao, ja sam ga pomazio i jedan od ljudi iz teritorijalaca iz tog kraja krene da ga tera. Prvo, ne znam, šutne nogom, onda gađa kamenom, ovaj ne odustaje, valjda njemu smetalo što se sad u toj, sramota ga je bilo što se neko pseto pojavilo uz vojsku, ili ne znam zašto mu je to smetalo, i ja vam kažem, čovječe, ma pusti ga, rekao. Sad sam mislio, dok sam se ja okrenuo, on je već repetirao pušku i tu, otprilike, pred našim nogama, ispalio, onako, kraći rafal u psa. To je šiknula krv iz životinje. I ja sećam da sam mu prišao, uneo mu se u lice, znači nije mi bilo strano da se potučem u mladosti, ako je nešto. Preko, što si tu radio, za Boga, eko, šta ti on skrivio, si normalan, ti nisi normalan, ja sam, napao sam ga zapravo. I on me tako pogledao i onako podigao tu pušku, sve ja vidio da on može da me ubije tu, bez problema. Znači, oružje u rukama svih ljudi koji su... Znači, to nije to više... Jasni, ko su šta ni nešto su spremni, da? I sećam se da tu sad, da ne širim priču, dogodio i
zabuna se dogodila neka da, prosto videli su da odudaram od ostalih, da sam znatno mlađi, iako sam da sam prošao vojnu obuku, oni su me vratili u Knin i poslali u kamp za obuku u Bruškoj. To je zapravo začetak formiranja crvenih betki, koje su kasnije jedinica državne bezbednosti, koja je kasnije bio upletena u mnoge dešavanja pre 5. oktobarske, posle 5. oktobarske Srbije. I kapetan Dragan nas je tu vodio i njegovi instruktori. I to je bila, ajde kažemo, srećna okolnost da smo dobili između odlazaka na položaj, nismo dangubili, nego smo se obučavali. Možda stekneš neka znanja da možeš da preživiš na terenu. Znači, ljudi odlaze vrlo nespremni, laički i gube glavu prvih dana. Sjećam se, na prvom odlasku na liniju, nije to linija, tu su tako bregovi, tu je sniman Vinetu, recimo, Karla Maja, snimanje u tom kraju. To je sa onim stenama koje, znate, krenu onako masivno, pa se tanje, da bi zapravo stojala na nekom uskom pojasu kamena. Vrlo zanimljivo, onako živopisno. Dakle, između Benkovca i Zadra, uz prugu. I na tim položajima ispod nas je selo Škabrnja. Hrvati to sad umeju da kažu, to je kao dalmatinski Vukovar. Jedno uporište, vrlo snažno njihovo, gde su napravili čitavu, ne znam, epopeju od borbi u tom, oko tog Srceta. Nadin, Galovci, mi smo na tim visovima i počinje prvo granatijenje. Sećam se, ja ne znam šta se dešava. Znači, udaraju haubice koje, kako se detonira ta granata, ona sprskava kamen i vrlo je to opasno ako ste iole u blizini. Nije kao u ravničarskim krajima gde je zemlja, blato rasprašeno, čak ni ne eksplodira svaka. I došao je momak iz Beograda sa kamerom, tadašnjom vrhunskom japanskom tehnologijom za 1993. godinu i stativom, da slika, pošto je, ne znam, kapetan Dragan čovjek voleo da se eksponira i voleo da prikaže obučenosti. Prosto to je bio vid marketinga koji su Hrvati onako obilato koristili, naši tek možda u tom slučaju. I on je trebao da nas snimi kako zauzimamo položaj, međutim kad je počelo granatijenje, mi smo postavili ovako kamenje, to smo zvali grob, oko sebe na visini pola metra, ne znam, 60-70 centimetara, koliko je moguće, i tu se prosto sakrijete i molite se Bogu da vas ne poklopi. I on je čovek uzeo lepo kameru, bacio, onako, spustio u taj zaklon i šćućurio se pored nje. Ja sam stojao i gledao, znate, onako fasciniran, evo, ovo je sad rat, dakle, kreće. I onda su me povukli dole i ja sam legao na kameru, na stativ zapravo. Onda smo to izbacili napolje. Ali, koliko god nam pričali, koliko god na obuci nas pripremali za nešto takvo, ne mogu do kraja da pripreme i tu, naravno, neće svako reagovati ni shodno tome da li je pripremljen ili ne, prosto tu su neki drugi mehanizmi. Meni je to uvijek bilo najneobičnije kad sam pričala sa veteranima s kojima sam imala priliku da radim. Skoro svi, pogotovo ko je bio dobrovoljac, ispričao istu priču ovo, kako su zapravo tek u nekom momentu rata stvarno shvatili da su u ratu. Da. Nekako, kao što si ti rekao, to je prvi put da neko pucao na meni, nekako prošao sa tim i nastavio i tek negde sa psom krenuo da te razumeš, tako vrlo slično priča. I sad dalje to naš, potreba se zaštitimo, ono što kažemo, neki šok i to, ili te stvarno ta neki
čula sam nekad i ljudi kažu, bio sam jako uzbuđen, ushićen, prosto srećan što idem tamo, sa idejom, da radim nešto smisleno, korisno i tako dalje, ili prosto nam treba to rastriženje, mislim, vrlo interesantno. Jer za nas koji nemamo to iskustvo, mi to, tako zamišljamo, čim ti sad osetiš ili vidiš, ti si već u tom doživljaju i znaš, neobično je da nekako to dođe. Pa, zapravo, ti slutiš, zapravo, siguran si da odlaziš tamo sa svešću, da će se to događati, ali sama situacija, i vrlo je bitno, zapravo, nekako, to sam i sa drugim ljudima, stopirajući kasnije kao student, tako, povede se priča, znate, svaki drugi kamionđija je tamo 95. 6. 7. došao iz Bosne ili iz Hrvatske, pa onda oni ljudi stanu i naravno kad negde se pročitamo, ili smo godište, ili su stariji, malo počnemo da pričamo o ratu, i onda mi je jedan čovjek rekao zapravo, kaže, ja sam doživio to da sam se u prvom vatrenom krštenju zapravo dočekali neke ljudi, neku kolonu u zasedi i kaže, potpuno smo ih razbili. I kaže, ja sam posle toga nosio prosto taj neki duh da ja sve to mogu. I, znate, tu se postaje se ubica. Ja to nisam doživeo. Doživeo sam zapravo da u prvom sledećem, nakon prvom najednom danu, su bacili Hrvati jednu diverzantsku grupu koja je ranila jednog čoveka, ubila drugog tu na potezu 50-100 metara od mene. Neki su u tom metežu nagazili na mine, pa smo ih nosili kilometrima do najbližeg sela. I onda zapravo na neki način vidiš da desilo se njemu, a sedeli smo ovamo u kampu i šalili se, desilo se, ovaj više nije živ. Dok smo išli kamionom do položaja, pevalo se, sad se vraćamo tim istim kamionom, neki sede i ćute, neki je ranjeni, a neko je mrtav i sa nama je. I tu se čovjek povlači. Prosto povlači se od sebe. Jako je bitno da li se nalazi smisao u toj borbi, da li je to nešto što, da li ja branim svoju kuću, sa koliko jakim zapravo motivom sam otišao i da li se to što se dešava na neki način poklapa sa mojim očekivanjima. Kod mene je zapravo to bilo presudno. Onda vidite ljude, vidite civile koji pate, isterani su iz svojih, ajde kažemo, ognjišta, živeli su tu, deca, žene, a onda vidite i neke ljude koji pričaju o zločinima koje su učinili i pričaju to na nivou, ne znam, na nivou onih priča kako to mladi momci, ne znam, pričaju, smuo sam ovu ribu, ne znam, prošao sam kod ove, imam 3 paralelno i ja sam car. Zapravo, onako, shvatio sam da antisocijalni poremećaj ličnosti prosto je jedna beneficija koju čovjek tu ima, s obzirom da se ne unosi se, uvek je, kako se kaže, u middle modu, gladan sam, ješću, oni imaju hranu, ući ću u kuću, ubiću ih, nemam šta puno da se objašnjavam. Prosto oni postanu neko koga se boje i neprijatelji i oni koji su sa njima. I takvih ljudi prosto u ratu ima. Oni odu tamo jer se tamo dobro osjećaju. Oni se dobro osjećaju, oni su tu na svom terenu. I
tu ima vrlo inteligentnih ljudi, zapravo tome jeste caka, to je psihološki poremećaj, ozbiljan, težak, gde on zapravo zna da neće odgovarati za to, barem tada misli, prosto takva je postavka da vam se čini da se kasnije neće odgovarati za to. I doživeo sam da mi je upravo jedan takav čovjek 2 puta spasao život. I rekao mi, slušaj sine, mislim da ovo nije za tebe. Vrlo inteligentan čovjek, radio je na psihijatriji kao tehničar, težak, nezgodan posao. Kasnije sam radio po psihijatrijama sa zaposlenima na prevenciji burnouta, baš sa koleginicom, Stević, i video koliko je to traumatičan posao. On takav je bio tu uz mene, prosto bio sam mu zanimljiv, a on je meni bio onako fenomenološki interesantan. Kako sad to funkciona? Mislim, čovek koji je inteligentan, a čini takve stvari, koji ide, ne znam, to se kaže, brinom onako jednom stranom padine i zapuca i svi poležemo, on i dalje stoji i kaže, na mene si našao da upucavaš, ne znam, tu pušku. To poigravanje sa smrću, zapravo, svi se sklanjamo i gledamo da preživimo, a on zapravo traži nešto drugo. Koliko to može da bude, mislim, i neka vrsta upravo odbrane od straha i od drugih nekih stvari? Da nekako je teško, mi se znamo, naravno, pogotovo stručno to sad, šta je antisocijalni poremećaj ličnosti ili gde su granice, ali u praksi nekako nije uvek lako vidjeti gde prestaje preživljavanje, jel ono, suvo, da li sad ti ulaziš i otimaš hranu, jel si autentično gladan i hoćeš da preživiš, ili zaista negde si čovek koji nema u tom smislu ni skrupula, ni savesti, mislim, koje je tvoje iskustvo, ti si iz struke, imaš to iskustvo i viđu si te ljude. To su ljudi koji on čitajući Dostojevskog kao vrlo mlad, zapravo opisao je to Dostojevski, to su ljudi van dobra i zla. Oni su van tih kategorija. I verovatno tako u nekim okolnostima lakše funkcioniše. I to je potkrepljenje. A konkretno ovaj čovjek me nekih 6-7 meseci nakon našeg poslednjeg susreta ili manje pozvao. Vratio se, te operacije su tu bile završene, vratio se u Srbiju, vratio se na posao i bila je subota, ja sam bio dole u Kajsijama i živjeli smo u velikom dvorištu sa puno voća i tamo siđemo kao par. I sećam se, zove me baba, kaže, trebaš da jedan čovjek, odem ja gore, on njegov glas prepozna, presečem se potpuno. Jer znate, kad izađete iz toga, vrlo je teško da uspostavljate kontakt sa, ne sa svima, družio sam se kasnije sa nekim od tih ljudi, ali nije bila tema to zajedničko iskustvo u ratu, nego tako, neke druge stvari, izlasci i slično, zabava, a ovde je on zapravo zvao da pričamo o tome i kaže, evo me, kaže, matursko je godišnjica mature moje generaciji, kaže, svi pokazuju slike neke dece, nekih muževa, žena, a kaže, šta ja da pokažem? Kaže, imam i ja svoje slike. A nisu za maturu? Da. Par godina kasnije je skočio iz te zgrade. On nije mogao da živi bez toga, to je njemu postalo utočište. Vrlo me je dobro procenio da ja nisam neko ko tu može da preživi
i ko tu može da se osjeća dobro, a nije mi nužno. Ja sam shvatio zapravo tamo da svoj patriotizam mogu da artikulišem na mnoge druge načine. I to vrlo jasno sam shvatio. A da taj rad zapravo je posle se pokazalo i jedan rad strogo kontrolisanih vozova, gde su se predstavnici zajećenih strana sastajali po ne znam, 45 puta uz viski i čak zbližili, tako da Tuđmanu kasnije bilo žao kad je Milošević uhapšen i odveden oni su imali dobru saradnju. Ovo što si spomenuo isto je jedna jako važna tema, mi kad pričamo o ratnoj traumi ili kad mislimo o njoj, mi naravno mislimo o ratu i o svemu ovome što si ispričao, a malo mislimo o tome šta se dešava kada čovjek izađe iz rata, ne samo u smislu da li ima traumu ili ne, nego ovo je baš bio dobar primjer toga nekako, kako neko ne uspe da se snađe na toj maturi, ne uspe da nastavi dalje, ne uspe možda da živi sa tim. A s druge strane, i oni veterani koji nekako kod ostanu u ratu, ti si izabrao da ne budeš u kontaktu, ali ima i puno oni koji samo s veteranima mogu da se čuju, da druže i samo da te priče vrte. I mi sad to danas znamo, jel, da je to i zato što ti, da, prosto mozak je najživlji, osjećaš se živim, sve ovo drugo su neke iskustva koje su, ko rana linija. Kako je za tebe bio taj povrat, u stvari kako si se vratio, na šta si se vratio? Ja nisam bio neko ko je iz tih krajeva, a me prosto vojna obaveza drži da budem tamo do kraja. Zapravo to je bilo do avgusta 1995. Ja sam posle nekih meseci, znači, tu se stalno se nešto dešava i zapravo to je, uđe se u jednu kolotečinu koja čovjek se polako navikava na to. Ja nisam prosto dozvolio da se naviknem. I ono što me je pokrenulo da se vratim, je jedna situacija zapravo da čovjek tamo u jednom danu može biti i svedok, i žrtva, i zločinac. U jednom danu. I to se tako i dogodilo. Zapravo, pošto Hrvatska vojska munjevito zauzela te položaje, puno ljudi je bilo, su se vodili kao nestali u akciji. Znate, nije se danima znalo mesecima za njihovu sudbinu. Neki do sada nisu pronađeni. I jedan od momaka iz jedinice, zapravo, ja sam bio sa decom rata. Znate, tu su bili momci iz tih sela, čiji roditelji su bili na položajima i pošto su oni odrasli u ratu, bili su prosto uvek uz oružje i onda su nekako sa svojih 16, 17, 18 godina zapravo bili su integrisani u jedan vod. I mene su kao neko ko je prošao vojnu obuku i videli su da sam onako disciplinovan, s njima smestili da im budem, pa ne bi se rekao starešina, ali neko ko će ih malo usmeriti i tako. Tako da tu se našao jedan momak, 16 godina imao, koji je saznao tokom tog dana koji hoću da opišem, saznao je da mu otec ubijen. I bili smo smešteni u jednoj kamenoj kući, on je neko došao do alkohola, oružje non stop sa nama, dakle, ne puštamo ga, čak smo imali skinute remnike s pušaka, one kojima se oružje kače, zato što je cilj da oružje bude u ruci, stalno. To su zapravo neke metode kako specijalne jedinice treba da se ponašaju, ali ovo su deca. I on saznaje za to, ovako prilično povučen momak i previše miran i nalazi neku rakiju. Nalazi neku rakiju i kreće da pije to. I sad znate da je tu sad bio neko od starijih, pa da
nemoj to da radiš. Inače, bilo vrlo strogo i ljudi su odlazili u pritvor ukoliko se napijaju. Nije se to dopuštalo. To je zapravo ipak jedinica bila državne bezbednosti. I on popije tog alkohola baš puno. I u jednom momentu ja sam uvek neko dežuran tokom noći, pa smo se menjali po smenama, neki vid straže, iako smo bili u pozadini. Ja sam u tom periodu bio zadužen da pazim, da čuvam, i vidim da on uzima pušku i kreće. Mi smo u jednom hrvatskom zaseoku, bili smo prvo smešteni u Kamenoj crkvi, pita me čovek iz Kragujevca, stariji jedan profesor, kaže, čija je ovo crkva? Kažem, pa, čija njihova? Kaže, gde je oltar okrenut? Obazrem se, odredim strane preko na istok. Ja kao dete iz Povedice, gde se nije negovala vera, nisam znao. I on kaže, pa šta misliš, čije crkve su okrenute ka istoku? Pa je ko naš istok, Stari grad. A kaže, a šta ti misliš, čija je ovo crkva bila? A sada je katolička, zaista. Dakle, selo je hrvatsko, oni su Hrvati, nekada nisu bili, ali sad jesu. I dvoje starih ljudi, pa mislim, evo, ja sad imam 49-a mi je, mogli su imati između 55 i 60 godina, ali oni izgledaju kao da im je 75, taj kamen, taj život u tim uslovima ih je prosto tako informirao, čovek i žena. Sin je poginuo kao oficir Hrvatske vojske, te neke u početku, ćerka im je udata i živi u Beogradu. Saznajem to zapravo ne od njih, nego bazajući po kućama i onda sam u kući tog poginulog njihovog sina našao prepisku sa sestrom, gde on moli da dođe, da od tih neljudi, od ne znam, da se skloni, da ostavi tog čoveka i tako. I dolazi ovaj momak te noći pred njihovu kuću, zapravo on je lomio i odlučio da se osveti. I staje, nije to bilo puno kasno, ali pao mrak, februar, mart ili april. I oni onak pomireni izlaze napolje, znaju što ih čeka. I mi zapravo, ja polazim za njim, idem nekih početku 20 metara, pa mu prilazim bliže, i sve vremena ponavljam, gde si pošao, gde ćeš, šta ćeš sad? I on staje, oni izlaze, i on stoji treba mu vremena. Zapravo on se sad tu lomi, trese se, pijen je vrlo, i ja kažem, pa nemoj, to nemoj nikako da uradiš. Rekao, ti oce nećeš vratiti. Nemoj, ceo život ćeš živjeti sa tim da si ubio ljude, da si ubio civile, pa nemoj to. I sad to kreće, ja sam jako žestok, on ne ulazi u priču sa mnom. On repetira pušku i sad, zapravo on je žrtva. Par sati pre toga on je žrtva rata, on je dete od 16 godina koji je izgubilo oca. Donosi tu odluku i ja krećem kako sam znao. Mislim, upisao sam ja tad psihologiju, nešto krenuo u Beogradu, jedan semestar i odustao, otišao sam u vojsku zapravo, početkom 92. I nemam nekih znanja, ali sve vreme mu ponavljam, ti ćeš postati zločinac, neko, tvoj otac bi te se stideo, ti ne možeš, i on tu sad počinje da se okreće meni na to da bi ga se otac stideo, da ne može da ga vratiš. Uglavnom, onako racionalno koliko sam mogao u tom trenutku, ja sam nekako uspeo da ga u toj prvom trenutku donošenja odluke sprečim da ne uradi to. I onda on počinje sa mnom da se svađa
da bismo u jednom trenutku, ja sam video, ostio sam da mogu da ga savladam fizički, dograbio se sa njim, počeli smo se nosimo tu, uspeo sam da mu uzmem pušku, nekako, i stisnuo sam ga, ne nasilno, nego i govorio, otac bi te se stideo, nisi ubica, nemoj to da radiš, i on je počeo da plače, ovim ljudima sam pokazao da se sklanjuju što pre, mislim, posle ih nikad nisam ni video, mi smo se vratili, ja ga nisam posle dirao, ostao sam budan, ja sam sve to potisnuo da bih se setio možda, 15 godina kasnije. Ja sam ubrisao događaj. Ja sam to imao u potpunom nekom magnovenju i zapravo tog trenutka, kada se to završilo, ja sam znao, ja idem najkraćim putem i u najkraćim roku. Ja odlazim odavde. Ovo je jedno potpuno ludilo. Ovo je situacija gde on je zaista bio žrtva, on jeste žrtva, ti ljudi nisu krivi za to, on prosto ne može da se osveti tek tako. Zapravo osveta, ako ima smisla, ona ima prema onome ko je zločinac. I prosto tu sam poljuljan bio onako iz temelja. Više nema ničega što mene može da zadrži da dalje učestvujem u tome, jer možda će se meni to dogoditi. Možda ću, s godinama ljudi se povežu i onda neko srada i zapravo gde dolazi do civilnih žrtava? Tada, kad se neki saborac, kad vam pogine, i u pijanstvu, u očaju, ljudi gledaju da kazne najčešće neko ko nema veze sa tim. Ali to je ono što, opet mi struke znamo, taj čuveni dramski trougao, koji nam se desi čak i kad nije rad, ovako, ako trepiš nasilje u nekom trenutku i ti malo sklizneš ulogu nasilnika, malo spasioca, da se šetaš i to tako. Ali je to imalo veze, da kažem, moja promena uvida, nekako to počeo od toga, ja nisam za to, do toga da je ovo sve tako užasno i u nekom smislu čak i besmisleno, uticalo na to da se ti vratiš kao neko ko se onda ozbiljno borio za mir, tako kažem, na jedan vrlo neobičan način, ne ono kako sad to zamišljamo, neki protesti to, nego zapravo u dijalogu veterana, organizujući dijalog veterana sa sve tri strane, organizujući dijalog i veterani i mladi, što je meni onako bilo posebno interesantno, je to uticalo, da si se vratio sa tom idejom, ja sad nešto moram da uradim, stvari budu drugačije, da nađem smislu u ovom iskustvu ili ne, ili je to nešto što je došlo posla, kako je to išlo? Ne. Ja sam se vratio takav da je malo toga stiglo od mene. Vrlo izmenjen i ta trauma kod mladih ljudi koji još nisu upoznali život na način kako se to može nakon 40. i 50. godine, trauma ratna ih blokira. U mnogim domenima zapravo i emocionalno i intelektualno. Ja sam došao, tako u uniformi, otišao u Novi Sad, gde sam izašao na prijemni nešto tu iz vojske, se upisao, nisam upisao, nego sam položio, bio sam preko crte, pa se to pomerilo, pa sam imao pravo, ali nisam u roku mogao iz vojske, tako. I tako sam došao i, ajde, da ja vidim da li bi ja mogao da, pošto sam položio prijemni i sad sam među redovnim studentima, da upišem, sad ajde, došao si sa ratišta, izlazimo ti u susret, prekršit ćemo te neke procedure i upisat ćeš i kaže ti ćeš vredno učiti i ti ćeš se nadoknadit ćeš, pošto je to bio već kraj semestra, maj, juni, kad sam otišao, maj. I ja sad mogu već da izlazim na ispit.
Oni su mi progledali zapravo kao da sam student od septembra meseca, od oktobra. I ja krećem da spremam ispit i sedim i po 10 puta pročitam jednu lekciju, ništa. I zapravo shvatiš da si potpuno si indisponiran. Intelektualno. Da. I nisam imao ideju da se bavim, ne znam, radom sa učesnicima rata ili mirovnim radom. I onda godine prolaze, onda to je užasno puno pića, u stanjima ozbiljnog pijanstva, tuče, zapravo to je ono što si pomenula, zapravo ti izložen nasilju, imaš potrebu da kad vidiš nepravdu, ne znam, umešaš se, da, i tako, i onda se tu zakuva. I još jedna stvar, mene prilično porazilo to što sam, kad sam shvatio da sam se povukao, onda sam pomislio da sam kukavica. I onda opet neka potreba da se dokažeš da ti to nisi. Jer šta, da sam lepo poginuo, ja bih, to bi bila satisfakcija i dokazateljstvo da nisam neko ko se plaši. Ovako, ja sam se povukao, otišao sam odande, ja sa idealima nekim sam otišao u rat i onda tako, buran jedan period gde čovjek sebe treba da prosto prilagodi civilnim uslovima, jer mi smo taj događaj koji sam vam pisao s tim momkom, recimo, ili brojni drugi, za to vreme moji drugari su polagali ispite, odmah su me dočekali, idemo izlazak i onda, znaš, uđeš u taj neki klub ili gdje smo obično po alternativnim tim mestima i ti se osjećaš potpuno neadekvatno. I onda daj alkohola da što pre nekako ublažim tu rad, da iznivelišem i tako. Zapravo, dugo mi je trebalo završen fakultet, jako dugo. Imao sam već preko 30 godina kad sam diplomirao i čim sam diplomirao, pozvao sam Centar za ratnu traumu i rekao, ja sam neko ko je završio psihologiju, a učestvovao sam u ratu kao dobrovoljac i hteo bih da se uključim u rad sa vama, jer mislim da bih mogao da... Već sam upisao i kod Lidije Pecutić Geršal studije i nešto me sekretarica najstrašnije iskaširala. Ali ti si, znači, u tom trenutku nekako bio spreman za to da krenem da radim nešto. Ali to je 2005. godina, dakle, punih 12 godina je trebalo. Umeđu vremenu sam ja postao otac, oženio se, mnogo toga, prosto dobio uloga raznoraznih koje ti pomognu da lakše... Šta je stvar, zapravo? Čovek, kada se vrati iz rata, nosi jedno iskustvo koje je potpuno neuklopivo sa bilo čim s čim se on sad susreće dolaskom u svoj grad, u svoje selo. Na selu je možda malo lakše, jer tu čovek fizički radi, jer ima, može u gradu, ali zapravo ti si sad u civilstvu. A dolaziš sa svežim iskustvom, sa ranama, neko sa hendikepom za ceo život, fizički, i šta ćeš ti da radiš? Ako si otac porodice, znači, brojne su obaveze. Ako si student, velika je obaveza. Ako si, ti ćeš prosto uzeti to iskustvo, ljudi te pitaju prvih nedelju, 2 dana, kako je bilo, jesi koga ubio? Jesi video kad je neko ubio? Znači, tu se povučeš, naravno, o tome, na taj način, pametan čovek ne priča, budale će pričati. Pa možda ne i budale, nego prosto ljudi koji
će pokušati da naivno daju odgovor na pitanja koja su besmislena. Ne pitate niko kako si se osjećao, šta ti, nego tako. I onda prosto vidiš da to što ti nosiš nema mesta, nema police, nema mesta gde ti to možeš da... Ne razumeju te, ako imaš devojku, teško da možeš, možda te voli, to je sjajno, to je odlično. Ali pitanje koliko ti imaš energije za emotivnu razmenu. Da, zato što jedan način se čovjek brani toga jeste da se isključi, a nažalost isključivanje podrazumaju pozitivne stvari, ne može da bude selektivno, pa sad ti, okej, neću da, bit ću zaljubljen i dozvolit ću da volim, ali neću dozvoliti da osjećam sve što osjećam i da se radim. I onda ljudi uzimaju to iskustvo lepo u jednu ruku i ovako ga stavi iza. I okej, i toga nema. Ja sam tako se osjećao, recimo, do početka saradnje sa Centrom za ratnu traumu, gde se, ne znam, zaposlio sam se u školi, po službi zapošljavanja, sad ti je neki državni službenik, psiholog, školski, radiš sa decom, da vam pozdrav da im kažeš, ja sam bio u ratu, znate, išao sam, ulazio sam u tuđe kuće, na mene su bacali bombe i gledao sam, malte ne, ratni zločin sprečio i tako. Dobar deo toga se briše, pjavi se autocenzura ozbiljna i ljudi prosto to sklone. Nisam ja to sklonio, jedini, mislim, to najveći broj ljudi, moj deda je to sklonio, istano je one omladince koji su tražili da pečaju. Ali ti dalje živiš sa jednom rukom. Ti si, bez fizičkog nedostatka, ti si zapravo u jednom emocionalnom pa intelektualnom hendikepu. U ozbiljnom. Zapravo što, u Nemačkoj sam, recimo, isto radeći tamo na jednom pozorišnoj predstavu je bilo, pa su adaptirali Odiseju, gde Odisej dolazi u jednom trenutku, kako to i stoji u Homerovoj Odiseji, dolazi na ostrvo Lotofag, gde ljudi jedu lotosov cvet, koji ih uvodi u zaborav, u jedno stanje blaženstva, i njegova posada, naravno, kako su dohvatili su se iz rata dolaze, a onda je to zapravo malo okrenuto, pa je uvedeno adaptirano u uslovima današnjeg vremena NATO vojnih intervencija, gde NATO vojnici odlaze 5 dana, ili koliko smo to čuli, da će tamo Vladan i ja, na Krit, neposredno na jedan debriefing, pa ih onda odvode, ne znam, u druge baze, prosto oni imaju razrađenu tu šemu. I ja sam tu teo da budem psihoterapeut koji sa Odisejem obavlja zapravo taj inicijalni razgovor, debriefing po njegovom povratku iz rata. I kasnije, nakon predstave, uključila se publika, pa smo imali zapravo dijalog sa posetiocima i onda je jedna stara švabica, kaže švabica, tako mi u Vojvodini, Nemica jedna, rekla, kaže, kad sam opisao to sa tom traumom i rukom bez koja se dalje živi, kaže, jesam. Ja mogu, kaže, ja imam to iskustvo, ja sam rođena, kaže, ne znam, 47. godine, nakon povratka mog oca iz rata, ili 6. ne znam kad mi je rekla, bukvalno, kad se vratio otac od nekud su je dobili, kaže, nikad me nije mazio, nikad me nije zagrlio, nikad me nije poljubio, što nije bio slučaj sa mojom sestrom. Na slikama, kaže, on bi uvek moju sestru ovako držao, a sestra je zapravo, šta je važno, sestra je 30 neko godište. 10 godina. Znači, to je čovek koji nije imao ratno iskustvo, koji je dobio željeno dete, koji je, ne znam, bio neki drugi čovek, nekog drugog iskustva, i on je to dete prihvatao. Ovo dete je za njega asocijacija na sve ono što je prošao i onda mi dođeš i ti. I kaže, ceo život me odbacivao. I takođe sa njom se složio jedan
naš kolega, on je neuropsihijatar koji je radio sa povratnicima iz Vijetnama. Baš je bio u NATO bazi negde u Nemačkoj i radio je tretmane, čak vrlo ozbiljne neke eksperimente su sa raznim medikamentima primjenjivali. I on je rekao, kaže, zbog toga se raspao moj prvi brak sa ženom koja je preživela bombardovanje Drezdena, gde je cela porodica izginula, ona je bila, ne znam, kod bake na drugoj adresi, svi su izginuli. Kaže, nikad nisam mogao do kraja da ostavim emocionalnu razmenu sa njom. Kaže, uvek je nešto stajalo između nas. I kaže, ja sam je voleo, ali dalje život nije bio moguće. Kaže, mi smo se razveli. Kaže, sad, prosto nisam mogao da dokučim da to može toliko da ima veze, ali, kaže, vidim da jeste. I to je zapravo, to je to, da ljudi imaju to iskustvo, da je ono neuklopivo, zato će oni tražiti, zato kod mene dolaze učesnici rata ovako privatno da se družimo i u jednom momentu da pričamo o tome, izbegavaju da piju alkohol, jer bi to bi ih još, emocionalno bi ih još uzburkalo, ali prosto traže da pričaju sa nekim koji ima slično iskustvo, a malo i distancu u odnosu na, ajde, koliko sam ja stručan zapravo, jer se na fakultetu se ni na koji način ne bavi. Ni na koji način ne bavi. Ali oni nisu dolazili samo da pričaju sa tobom, to je sad neki, da kažemo, manje formalni ili privatni ideal, ali vi ste zapravo napravili ozbiljnu priču koja godinama traje, gde ste okupljali, veterani priču jedni sa drugime i posebno je zanimljivo to da su to bili sa svih strana. Kakve su to iskustvo bilo sa tim? Mislim, ja duboko verujem da to bilo na milijardu nivoa korisno za sve učesnike i za vas svakako, ali šta je tebi nekako iz tih susreta i iskustava ostalo kao važno ili kao... Dakle, kada sam počeo saradnju sa Centrom za ratnu traumu u Novom Sadu, u tom periodu oni su već imali, hajde da kažem, nekih 4-5, punih 5 godina, 6 iskustva i već su razvili određene programe. Bio je tu Vladan Beara, doktor Predrag Miljanović i niz mlađih saradnika, volontera. Dakle, dva su programa se izdvojila kao najzanimljivija i tu su zapravo smo se angažovali. Program grupa za podršku, veteranskih grupa za podršku i program konstruktivna upotreba veteranskog iskustva, gde je zapravo Vladan Beara jako dobro osmislio način da veterani, iznoseći svoje životne priče mladima, dakle srednjoškolcima i starijima, čak iz različitih grupa, negde je bilo studenta žurnalistike, vrlo važno za njih da čuju ispovesti ljudi iz prve ruke, ne iz novinskih članaka i nekih internet foruma, nego zapravo od samih aktera. Izvini što te prekidam, ali to je meni ostalo kao izuzetno jako iskustvo ove godine na Sarajevskom filmskom festivalu, prikazan dokumentarni film, koji je pokrio malo od tih vaših aktivnosti i u filmu jedna devojka kaže, nakon što čula jednog od vaših saradnika veterana, ona kaže, meni je bilo strašno dragoceno, jer se moj otac vratio iz rata da tome nikada nije pričao, kao što si ti malo pre rekao, i ja sad zapravo tek posle ove priče počinjem da razumem šta je možda tu bilo. Meni je to onako, ja sam o tome posle stvarno mislila naredni ceo dan, nekako kako zapravo takav moćan efekt može da bude samo u tome što je neko ispričao deo svoje priče. Moćan efekt za one
koji su došli da to čuju i blagotvoran efekat za samog veterana, učesnika tog dijaloga. Ja to vidim zapravo i procenjujem, nema tu bolje evaluacije do toga kako se ljudi, a i ja koji sam učesnik iz pozicije veterana, koliko se dobro osjećaju nakon toga. Dobro se osjećaju nakon jednog vrlo teškog iskustva, jer nije stvar kad se nađemo, ne znam, Dejan, veteran i ja, i uz kafu pričamo satima o njegovom iskustvu sa, ne znam, iz rata na Kosovu. Odakle, nego je to pred mladim ljudima. Pred mladim ljudima gde svako od tih učesnika osjeća, to ja prepoznajem, osjeća ozbiljnu odgovornost, a opet treba da zadrži autentičnost. I tu smo shvatili zapravo u Centru za ratnu traumu Vladanje to, radeći već tu godinama sa veteranima, shvatio da ljudi moraju da se pripreme. Ali ne u smislu da pripreme svoju priču koju će da deklamuju iz dijaloga, iz svoj skript. To nekad zvuči ovako, nekad onako. Čak i isti događaj, zato što ljudi prosto imaju potrebu da sagledaju to na razne načine i tako ispričaju, nego da se psihološki pripreme ljudi, da se napravi jedna procena koje i da se prate. Jer učesnici ratova, ljudi sa ozbiljnom traumom, prosto to je kod njih, to fluktuira. Nekad su u boljem stanju, nekad prosto kao reakcija na neke događaje iz života, ta trauma uzima maha i u ponašanju i nekad se čupaju iz alkohola, nekad su se iščupali pa ih ponovo stigne ili čitav niz simptoma, ima ozbiljno depresivnih ljudi, neki su anksiozni, većina zapravo i tako. Tako da ta priprema ljudi za ulazak u dijalog imala je vrlo razrađena i ljudi su meseci i meseci su provođeni na različitim lokacijama po 4-3 dana da prođu kroz više modula te edukacije, a vođeno je računa da se poštuju vrednostni i sigurnosni okvir. Jer zapravo, izlazeći pred mlade ljude, mi treba da, i pričajući svoju životnu priču, mi zapravo prenosimo neki narativ koji će za njih biti, za mnoge od njih, vrlo značajan. I da li ću ja sad pričati da sam otišao tamo, da sam, ne znam, prvog dana, ne znam, pogodio ručnim bacačem bunker u kome je bila posada, pa smo ušli unutra, pa smo videli kako su oni, ne znam, ustaše iz HOS-a, pa smo, ne znam, videli NATO opremu, pa, mislim, šta ti pričaš? To je akcioni film ili lično iskustvo, zapravo prikazati rat onakvim kakav on jeste. A to je da je užasan, da je tragičan i za pobednike i za poražene. Zato je važan i taj treći deo, znači da, postoji značaj za vas, postoji značaj za te mlade, ali postoji i taj širi društveni značaj. I mislim da je bilo čak, tako se izvala, čini mi se neka vaša akcija, veterani u izgradnji mira ili tako nekako. Jer zapravo, stvarno, to je moje nekako iskustvo, malo ko je toliki mirovni aktivista koliko su zapravo veterani, povratnici iz rata koji su u stanju da o tome pričaju, baš zbog ovoga što si rekao, te svesnosti o tome da to nije nikakva avantura, zabava, radost ili, ne znam, borba za neke više ideale, nažalost, najčešće nije, nego da je zapravo nešto što je vrlo surovo, vrlo prljavo i što te vrlo utiče na tebe, na tvoju porodicu, sutra na decu, unuke, i sve to. Projekat, zapravo, konstruktivna upotreba veteranskog iskustva je izvođen u Srbiji niz godina i onda je prosto
došli smo u situaciju da Centar za ratnu traumu gubi podršku i posustaje sa svojim aktivnostima, a da se u Federaciji i u Republici Srpskoj javlja potreba da se zapravo, da je to odlično mesto za takav projekat. Zašto? Oni su i došli, Udruženje boraca Republike, odnosno, da, ratnih invalida Republike Srpske i organizacija Pax Christi su došli u Novi Sad, tamo neke 2008. i tražili da se organizuje obuka i za organizovanje veteranskih grupa za podršku i za projekat konstruktivne upotrebe, dakle, dijaloga. I to je krenulo zapravo u jednonacionalnoj strukturi, da kažemo. Sedeli su ljudi, srpski veterani, ispred omladine koje takođe, sve su bili Srbi. Ponegde se našlo neko dete iz mešovitog braka i Spaso je Kulaga, čovek koji je zapravo učinio da ovaj projekat dobije sadašnju formu u Federaciji Republike Srpskoj, je od početka imao ideju da to treba da se odvija na način, znači struktura je jedan muslimanski, jedan bošnjački, jedan srpski, jedan hrvatski veteran i da se ide po različitim školama, da se različite grupe koje su, sad kakva je Bosna, najčešće jednonacionalne, ali Bošnjaci, pa Hrvati, pa Srbi mladi, i da čuju svu trojicu. Puno je tu bilo mešovitih brakova. Mnogi prosto nisu mogli da čuju drugu stranu, mnogi nisu mogli da integrišu deo svoje porodice, ne znam, teču koga su jako voleli, a on je bio u armiji BiH ili nekog drugog rođaka koji nije njihove nacionalnosti. I to je stvarno uzelo maha da su ti dijalozi, prosto po meni, koliko sam pratio nešto najsmislenije što se trenutno radi u Bosni. Jer to je način kako se treba baviti prošlošću. Narativi žive, pa žive. Znači, živeli su u kućama i četnika, i ustaša, i partizana, iako je bila zvanična priča bratstva i jedinstva. Kad je došao moment, svi su imali oštrije nože. Kada je došao moment. Malo ko je nespreman to dočekao. Jer se nije bavilo na pravi način. Gurala se jedna ideološka priča, a ovo je način zapravo da se kaže šta rat jeste. I onda ćete čuti, ne znam... I to ne teorijska, nego iz života, iz iskustva, iz preživljenog, da. Čućete Jasmina iz Bihaća, jedan bošnjak krajišnik, onako kako može da se zamisli Bosanac kad ga zamišljate, koji je izgubio 2 brata na položaju oko Bihaća, jednog nisu ni pronašli nikada, koji kaže, nisu meni Srbi ubili brata. Ubili su oni koji su ovo zakuvali. Vidite, jer ljudi po nekom svom senzibilitetu ili su mrzitelji ili nisu. Ili nam je to način kako se nosimo sa stvarnošću, mrzeći i tražimo, samo prikupljamo razloge za nešto što nosimo, što nema veze sa realnim okruženjem, nego prosto svoju energiju potkrepljujemo, ne znam, oni su nama ovo, oni su ovakvi, oni su onakvi. Vidite čovjeka koji ne mrzi i koji je izgubio 2 voljena brata, ali i dalje ne mrzi. I koji kaže, meni su krivi oni moji koji su nas slali, koji su sad u ozbiljnom kapitalu, u ozbiljnim poslovima, a ja pravim brvnare koji prije rata. I to da
se izađe iz toga da se ne mrzi, da se uključi posle ove isključenosti koje su ti osetio kad si se vratio, da se sedne u grupu, da se sedne pred druge, da se priča o tome, to jeste to herojstvo pravo. I zato to jeste, i zato ti si tu danas, možda će nekada biti i Spaso i ja, u ovoj priči heroja traume. Mislim, to je jako važno da kažem, mislim da je to nešto što iskreno svi mi dugujemo, jer to neste neka borba za neki mirniji i bolji svet u nekim posle novim okolnostima, trenucima, opterećujućim istorijom, opterećujućim sadašnjošću i vrlo zabrinjavajućim budućnošću. Tako da hvala ti na tome i hvala ti na ovoj priči. Imaš nešto što ti da kažeš, dodaš, što te nisam pitala, što misliš da je važno? Pa eto, ja sam neko ko je vodim se time dobro, čini dobro se nadaj, ali prosto iskustvo je da su ratovi nešto što je prisutno prosto u društvima od kad nas ima i njih će biti. Ali pitanje je kako će, šta mi možemo da uradimo, da se i u slučaju da se dogode, da to bude najmanje moguća šteta. I mislim da je pitanje traganja za smislom svog iskustva kod učesnika rata možda ključno pitanje. Proživeo sam nešto što sad za mene može da ima neki značaj. Neko će okačiti ordenje i time prosto tražiti smisao veličajući pobedu, a neko će realno sagledati i videti da je to iskustvo jako značajno da se prenese mladima i da zapravo, ako već moraju da jednog dana pođu negde, da znaju šta ih čeka i da se trude da pre svega budu tamo ljudi. Ljudi koji su svesni da njihovo činjenje može da proizvede i ovo i ono i da posle s tim činjenjem treba, s tim iskustvom tog činjenja treba živjeti. Tako da, eto, Vladan je to jako dobro prepoznao, tu potrebu da se osmisli iskustvo, da ono ne ostane jedna neispričana priča i izvor traume, jedino, a Spasoje, koga smo pomenuli, Kulaga, za koga često kažemo, Vladan i ja, kad porastem, bit će Spasoje. Mada nije psiholog po struci, fenomenalno i organizaciono, a i kao voditelj takvih dijaloga postavio stvari i to je u Bosni dobilo zapravo onaj smisao koji u Srbiji, nažalost, nije. Jer mi i dalje za najveći broj ratova u kojima smo 90-ih učestvovali do bombardovanja zapravo imamo odnos poricanja, nije nas bilo nas i tekako, ti ljudi su došli u Srbiju, oni tu žive, to je, ne znam, moj kolega s posla, došao od nekud, to je spremačica kod mene na poslu, to sam ja, to je, i provedu godine da ne pomenu to. Eto. Još jednom zato hvala što ti pominješ i što si pomenuo i ovde danas sa nama i ja se iskreno nadam da će ljudi da ovo vide i razumeju ne samo kakvo je to iskustvo sa čime se sve čovjek nosi u ratu, posle rata, nego upravo i ovo poslednje o čemu se priča. Koliko je važno da svi mi ostanemo ljudi, ako god je rat strašan, što smo slušali i ti sigurno, ja znam da jesam, je ono što ljudi kažu grozote, ali uvek vidiš i ljude, jel? U najgorim su je neko spašavao nekoga i ko nije bio njegove nacionalnosti, to znači mi imamo izbor, jeste na nama, da ćemo da budemo ljudi ili ćemo da budemo neljudi, da iskoristimo rat ili bilo koju drugu situaciju, da kao samo neko olakšanje i prodanje, da.
Jeste, da, i u tim dijalozima zapravo vidite da ljudi, kad iznose mladima svoje ratne iskustva, prosto trude se da izvuku nešto gde će plemenitost i dobrotu, solidarnost da istaknu kao vrednost. Mada je tu bilo i drugih stvari. Ali prosto, znate, to je ono što je, da čovek može i na taj način da se ponaša tamo i da, zato je ponekad potrebno mnogo više snage nego što može da se zamisli. Sigurno. Mnogo više snage. Snage i hrabrosti. Jer postavka rata je naopaka. I ti u tom ludilu treba stvarno nađeš jako puno volje, snage da ispoštuješ neke vrednosti koje ovako ovde živeći, znate, ono, sad, da li ću žurim na kasi, da li ću da pravim scenu što se baka zabrojala pa ne može da nađe pare i da je vređam, što je redovno. Znači, to je situacija koju svake nedelje možete da vidite u marketima i tako, gde se nema tolerancije za tako nešto. A kamoli tamo gde ti ne znaš kad ulaziš u to selo, da je neka majka izgubila sina, pa će možda da baci bombu, znajući da će biti ubijena, ali prosto, i da tu budeš prosto na visini i da ne počiniš zločin. Ozbiljno.